Hvala ti, Milane. Nastavljamo sa uvođenjem novih zadrugara. A o njemu se i tekako pisalo i pričalo. I meni je jako drago što će biti deo Zadruge 6. On je jedan od najpoznatijih kaskadera u svetu. Stajao je rame uz rame sa najpoznatijim svetskim glumcima, a već se nekoliko puta oprobao u realitiju. Ovaj Dorćolac poznat je i kao veliki zavodnik, a njegovom šarmu nisu odolele brojne lepotice sa javne scene. Cilj mu je da se pokaže u boljem svetlu nego prošli put i da izdrži svih 10 meseci. Spremite se za Uroša Ćertića, gledamo njegov profil! Ćao svima, ja sam Uroš Ćertić, profesionalni kaskader. Iz Zadruge 1 sam izašao zbog konflikta sa mojim decenijskim prijateljem Mikijem Đuričićem. Trenutno sam slobodan, ulazim solo. Pa u zatvorenom prostoru može svašta da se desi, pa naravno i da ti se neko dopadne. Nepravda mene ubija, ali pravde nema u realitiju. Pa ne smeta mi da me niko komentariše, a volim i da komentarišem, ali bez uvreda, oštro, iskreno, brutalno iskreno, ali bez ružnih reči. S obzirom da mi je majka inženjer hemije i da mi je sestra vrhunski doktor i da imam dete od 2 godine i 2 meseca i da ovo ostaje zauvek na internetu, mnoge stvari ne bi sebi nikada prostio. Jer ja ne ulazim tamo da dokazujem da sam ja neki pastuv, nego da ja ulazim tamo kao holivudski kaskader i predstavljam stari grad Dorćol, Beograd i kanadsku dijasporu. Ne predstavljam porno glumce. Tako da meni je devojka bez radne navike i bez bar nekog sertifikata ameba. Gledalcima bi poručio da gledaju u što većem broju, da ne budu pristrasni, i da 2-3 puta premotaju i pogledaju neki klip, pa onda da prave odluku za koga će da glasaju i da navijaju i da budu njihovi fanatici. Mir i ljubav.